ovo, bio onaj, bili ovaj Muja i Hasa i oni ovo reše ovo napolju, ovo toplo vreme. I oni reše da odu na planinu. I oni odu tamo gdje je ovaj sneg, ovo planina, odu tamo u Kanadu. I tamo ono pola metra, metar sneg. I kaže njemu, kaže, pa vidiš ovo, šta kažeš, ne odgovara ti ovo vrućina ovo. Kaže, ne odgovara mi ovo vrućina, meni više odgovara ovo zima. I kaže, hoćeš ove skije, ovo drvene skije, ovo. Kaže, ove daščice, ovo da se malo skiješ. On kaže, neću da se skijam, ovo, moj ujak je poginuo, udario u drvo. Kaže, moj ujak je poginuo, udario u drvo.